Iza nas je najtežih 24 sata, ispred nas verovatno još mnogo težih dana, rekla je premijerka Srbije Ana Brnabić, nakon što je saopštila da je, nažalost, jedna osoba preminula od koronavirusa. Od sinoć, dakle za prethodno 24 sata, registrovano je 32 novoobolelih. Sada imamo 135 registrovanih slučajeva. 64 je u izolaciji, dok je 8 pacijenata na respiratorima i u kritičnom stanju. Pre nekoliko sati na kliničkom centru Vojvodine u Novom Sadu preminuo je 59-godišnji muškarac iz Kikinde. Čovek je 61. godište, dobio je koronavirus od čoveka čiji sin je bio u Milanu, čoveka koji se i sam u ovom trenutku bori za život. U ime Vlade Republike Srbije, predsednika Republike Aleksandra Vučića i verujem u ime svih građana Republike Srbije, želim porodici i najbližima da izrazim saučešće, a takođe u ime Vlade Republike Srbije, predsednika Republike i verujem svih građana Republike Srbije, da izrazim još jednom najdublju zahvalnost celom lekarskom timu, lekarima, medicinskim sestrama, tehničarima, svim njihovim saradnicima, koji su se zaista do posljednjeg trenutka borili za život ovog čoveka i dali sve od sebe. Želim takođe da iskoristim ovu priliku da još jednom kažem svima da ćemo se mi svi zajedno boriti do posljednjeg trenutka za život svakog čoveka, svakog pojedinca u Republici Srbiji. Ulazimo u treću nedelju borbe protiv koronavirusa. Zdravstveni sistem radi punim kapacitetom. Stalan je apel na maksimalnu moguću solidarnost, ali i odgovornost i obavezu svih nas da se pridržavamo preporuka struke. Predsednica vlade najavljuje i nove mere. Od subote u 20 sati zaustavlja se javni prevoz na teritoriji cele Srbije. Takođe, od subote u 20 časova biće zatvoreni i restorani, kafići i tržni centri, iako je prvobitno najavljeno da će ta mera važiti od nedelje. Iako imamo 10.000 respiratora, a svi smo u kafićima i prenosimo jedni drugima koronavirus, neće nam 10.000 biti dovoljno. Iako imamo 20.000, neće biti dovoljno. Nemamo toliko doktora, nemamo toliko lekara, nemamo toliko medicinskih sestara, nemamo toliko ljudi. A kada pukne zdravstveni sistem kao što je pukao u Italiji, onda vi zdravstveni sistem više nemate. E onda ljudi umiru gde god stignu da umru. Zbog naše neodgovornosti mi smo morali da pređemo u drugu fazu. A druga faza je podrazumevalo da smo ispraznili bolnicu Dragiše Mišović i da se u njoj već sada nalaze pacijenti pozitivni na koronavirus. Kada se bude popunila bolnica Dragiše Mišović, idemo u sledeću fazu, a sledeća faza je bolnica Zemunska bolnica koja će uskoro biti ispražnjena. Slično se dešava u Novom Sadu, klinika za plućne bolesti, u Nišu, Orol klinika je već premeštena u novu zgradu, to će biti sledeće mesto gde će biti primljeni pacijenti sa koronavirusom. U subotu se očekuje i da avionom stigne prva velika pošiljka pomoći iz Kine. Još jednom je upućena i molba poslodavcima da omoguće zaposlenima da rade od kuće. Oni koji to ne mogu, pozvani su da preko Privredne komore Srbije jave vladi kako bi njihovim radnicima bio obezbeđen prevoz.